sada ljudi biti scary, ja ne znam, znači ono sve je bilo, Bože me sačuvaj. Znači katastrofa, bit će bilo smešno nego što je bilo strašno. Tako da danas nastavljamo reakcija na short horror filmove, tako da lajkujte, subscribeujte, šerujte ovaj kanal, zapratite me na Instagramu, evo ga Instagram, ovdje se daju odvedove crte official. I da vidimo sada, prvi horror film je Bloody Mary the House. Ovo je u kući, tako da verujem da će biti zanimljivo, mada i ono sve Bloody Mary što gledam je bilo u kući. Ali ovo je neki dvorac kao tako da imam neki dobar osjećaj s ovim. 6 minuta traje, tako da vidjet ćemo šta će biti i kako će biti. Nadam se da će biti dobro. Izašao je pre 10 dana, mislim. Ajmo da vidimo. Ja naravno pojačavam ovo na max. Samo mi nije jasno. Jedna stvar još samo. Nije mi jasno. Znači ti ideš, ne znam ni što si tu došao, ajde ako si zaluto. Ti sad otvaraš prozor i zagledaš tu ukletu kuću, ukletaj šta god da je, znači ukleto, vidiš da je ukleto i ti sad staš. Beži odavde ko đavo od krsta, skloni se, mani se, šta se zamišljaš, toliko gledam u facu što je zamišljam bata. Ajde uđi u kuću, znači ne mogu slušati više ove zvukove, nešto žubori, jer se čuje auto. Da li cvijet negdje na prozoru? Ne vidim je. Ali što si ušao, brat? A znam li si uđeš sam ovdje? Iskreno, znači i da nema toga, znači samo da uđeš u ovu kuću, opet je jezivo. Jel ono bila tamo iza? Ali ne može, brate, moraš je prizvati. Jel to? To je on. Znači to kadar ovako mi je, znači kao da je negdje on, ali ja ne vidim niks. Neko kucka. Možda sad, nemoj, ajde. Šta je sad? Hoće da ukrade možda. Ne bi ti to preporučivo da radiš. Skontala je da si ušao. Sad si na jebu. Koga zoveš sad? Imaš telefon, što upališ flashlight? Je li iza tamo? Inside now the house loaded with stuff. Keep the wire. Znači on hoće da ukrade, stvarno dobro. Jel nije ono je sat? I da snimaš ovo, brata, znači ne. Jel ovo je stvarno... Wow. Pa šta je sad? Pa to je tako, to, ko je, znači postoji ekser, a on je znači to je neko okačio na ovim, šta? Is this something? Okačio na kanapima da visi. Nemoj mi ovako, sad će mi nešto skočiti. A počasno, mak, znači... You wanna play with me? Da sam pojačao ovdje na max? Nisam, ajde tu da odradimo. Jao! Evo već pola je prošla, sad već trebalo neki naznak Bloody Mary da bude. To ti je ona kugla ono da vraćaš, znaš ono... Ovo je bilo dobro, štuplaši me jebut. Jao, ne mogu, brate, jebene ti zvukove, šta pojačavate zvukove toliko? Ovo je top horror film, iskreno, neću govoriti za sada ocjenu ništa, hoću da vidim kraj, ali, znači ja ne mogu da si da gledam, skočit će mi bukte nešto. Ajde. Spusti laptop. Ajde, bre, dođi vam. Tebi. Jebem ti, bate. Znači, bit će jumpscare, već vidim. Ovako volim, ovo volim, nemoj mi iz prvog lica. I think there's somebody in the house, you said on empty for years. Mate is empty, the old lady's been dead for years. Just be quick, man, and stop freaking out. Znači, ovdje je bila neka stara žena koja je preminula pre nekoliko godina. For years, dobro. Aha, dobro. Just be quick, man. Pa vidiš kako quick on se dopisuje s tobom. Baš će on. Baš je brz.
ti ćeš gore, a šta ti ni ne uzimaš ništa? Sve je dobro dok se penje. Ali opet nevljaj ne spratu biti, daleko si od izlaza. Nemoj mi te, nemoj iz prvog lica, brat. Ne! Nemoj mi tako, znaš da snimaš budalo? Aj skoči. Majdu pičku, materinu, ovo je već treći kadar isto, brat. Znači, vratio normal, pa vratio ono, pa vratio normal, pa vratio na vrata, pa vratio... Brate, nemoj mi to raditi, brate, naježio sam se, ne, alo. Ajde, šta je bilo? Pička ti materina, čokoladna, šta je? Alo? Pa to nije Bloody Mary. To je obična devojčica. Bar se nada. Šta radiš, bre glupane? Gdje je kraj ovdje, šta je? Beži! Ono će se ljubi. Beži, glupane! Pa kako si spao tako? Beži! Zaključeno, jel? Sjajno. Super. Ma kreći se! Di trčiš, bre? Iskočit će nešto 100%, samo kad? Eno je. Ali imamo osjećaj. Vidite opet šta sam možda koja je opseduta i onda će nekako da li namamiti ili kako već, ona će iskočiti prava. Brate, ja nekako će se to biti, znači nisam gledao ništa od ovoga, znači ovo je izašlo pre 10 dana, ali ajde da vidimo. Šta je bre ovo? Ma ne! Biću ti za leđa, to da znaš. Halo? Šta je ovo? Napako ti kamera. Pa iskreno, sad je kraj su sjebali. Da je nešto iskočilo, možda bi prvi put u životu mogao da dam, mislim u životu što se tiče ovog serijala, ne znam da li smo ikada dali, mislim da ne. Najveća ocena je bila osmica, ali za ovo mislim onda da je iskočilo, sad da me uplašilo, mogu bi slobodno da dam 9, možda i 10, da je pravo Bloody Mary, da nije ova je devojčica neka samo, nisu radili kako treba, znači nije neka utvara. Tako da, pa ne znam, osmica na 9, ali ne možemo tako, znači jedan broj moramo dati, osmica jaka, ali jaka osmica, tako da vidite ovaj ljudi, Barbie, mislim da smo baš to gledali, znači tako je neka utvara bilo, ja ušao razlibio da vidim i vidjeli se šta je bilo, tako da ništa. Imamo Momofilm, a imamo i Bloody Mary series. Ajde već ako smo sve sa Bloody Mary, ajmo i da završimo. Most people don't know this, but the best way... Jel ovo je... Ali znači, ovo je, to je... Bloody Mary. Bloody Mary? Znate, šta ti je s facom prvo, a što tako govoriš? Možda reći lepo, Bloody Mary, to je Bloody Mary. A ne, Bloody Mary. Oh my god! Wow! Come on. Bloody Mary, come on, ajde, šta ajde? Moraš 3 puta. Bloody Što promijenila zvuk glas sad. Mary.
Ne, mora 3 puta, znači ovo ako je sad 2, ovo to je fake. Moraš jednom da kažeš, ali ovo ti je upozorenje verovatno drugi put i sad 3 put, to je propast, gotovo, to je... nema tu. Znači nemoj 3 put sada. Moraš i 3 put da kažeš, ako ne kažeš 3 put, ali nemoj. Pa što? Pa čoveče, čuješ zvukove. Zašto? Ali je mogu nekada naprave Horfija da bude sretan kraj, da bude nešto normalno. Znači čuješ zvukove. I ti brate nastavljaš i dalje. Znači ja bi se usro, rekao bi izvini, molim ti, sam htio nisam znao da si stvari, izvinjavam se, znači izvini, i legu u krevet, pokrao se preko glave, stavio čepiće za uši i ne znam ja šta bi, zaspao bi odmah i sam bi žmurio i ne znam ja. A nemoj da, nisi rekao, nemoj. Mary. Tako nosi ti u facu. Bloody. Jebo, tu prošli malo sveća, brat, koliko ste počeli zvuk. Čoveče, koliko si rekla ti puta? Evo, sad se ugasila sveća. A 42 sekunde jebote, pa šta je ovo 4 minuta, već? Ajde, neću više prekidati. Mislim da je na ogledal... Jebali vas zvukovi, je možda malo tiše? Ajmo opet, ti si dovoljno, ajde još jednom. Ona možda hoće da iskoči na ogledalo. Ajde još jednom, nije dovoljno, moraš jednom da ga... izvini se sad. Pa jebote, ladno, pa šalio sam se. Ajde se izvini sad, reci, Bloody Mary, I'm so sorry. Džabe ti nisam rekla ime, I'm so sorry i tako dalje. Znači nemoj bre više, ona i dalje preziva. Ovo je onaj koji iz filma The Mask. Stavio sam verovatno negdje sliku. Šta je? Sada pogledaj u ogledalo i to je kraj. Ne tamo, u ogledalo. Znači, imaš kvaku, kvaka ovako radi, a ne, šta radiš ti, brate? Vidi. Od kada si tako? Dobro, možda je drugačije ugao, pa... Jel' ovo iza nje? Šta je ovo? Ti gledaš bre. Šta si vidjela? Si vidjela nešto? Koga si vidjela? Aj, Kula Drakula. I sad će iskočiti? Ma nemoj mi ući u jebote, ulazi mi u šta je svim filmovima, jebote, to će, znači, brate, ajde mi udalje malo kao što je bila prethodna scena, ovo će mi ući u monitor, brate. Moguće. Au, brate, jebem ti filmove, sad šta je smešno? Pa dosta više, jebote, znaš se na 3 put, ja ne znam sad kad će. Jebote, neću više. Pa, pišu, ne mogu. Ajde, šta je bilo? I? Brate, ne mogu, idu pičku materinu. Šta je? Ha? Šta je rekla? Ništa se čuo. Bloody. Dobro? I'm here. Ma idite u pičku, jel može bez tih zvukova, ne mogu da ne prekidam ljudi, ajde ti gledaj, brate, ovo na sve najjače, znači... Imaš problema? Pa dosta više jebo, on je u redu. Što nije skočila sad dosta se završi? Hoćeš ti tako, Bloody Mary, hoćeš ti tako do 4 minuta, brate, cijelo minut ćeš još. Neću gledati više, brate, jebem ti filmove. Evo ga, I'm here! Ili kako već rekla. Znači, ljudi, ja ako ne bude ovaj video skupio
500 pregleda i minimum 30 lajkova. Ja ovo neću imati više. Prvo zbog ovih prošlih su retardirani, sad zbog ovih jer ne mogu gledati više. Znači jako mi je glasno, a neću da stišam jer ja, šta je onda, mislim, glupa poenta. Ajde iskoči. Šta je? O dobro je više, šta radiš? Iskoči se. Pa iskoči! Ma idu pičku materu, bre, šta se dešava ovo? Hoćeš ti skočit, pojavi se više, neću da gledam više, ostavi me miru. Stvarno je preglasno. Mary is here. Pa izvini se dok je kasno. Izvini se dok je kasno, izvini. I'm so sorry. Izvini se. I'm sorry. Viš kako me poslušala, bravo. Ovo je za sada... Lomi se, ali mislim da će biti 9. Bravo, znači, I'm sorry, bravo. Jel rekla, čekaj, ja vidim se još jedno. Jel se rekla, I'm sorry? I'm sorry. Bravo. I'm not calling anymore. Ja ništa ne čujem, bro. Sam mi tu ko mačka neka, a ovo sam ne čujem šta rekla, jebem ti u taj tvoj engleski. Šta si rekla? I'm sorry. Dobro. I'm not calling anymore. I don't play anymore. I'm sorry. I'm scared. Please go back. I will not call you anymore. Nije iskočilo ništa. Ali joj glavu jebote. Znači stavila je ruku na glavu, jednu ruku. Znate, ko da je čep od flaše. Vata. Skočiti. Evo ljudi, da li imaš nešto? Pa 10 bi bilo da je iskočila, znači da bi se usro, sigurno, i 10 bi bila sigurno prvi put, ali sada dajemo 9. Bloody Mary challenge today. I'm going to do a Bloody Mary challenge today, and I'm going to record everything. I'm really excited. Let's find out what happens. All right, let's put it there. Evo ja sam uzbuđen, snimaj sebe, nemoj snimati to. All right. So let's start the challenge. A zašto? Što si ugasila? Bloody Mary. Baš je zanimljivo. Čekaj, da li je tu isto ona devojka? Prvo, to je jedno pitanje, nisam se siguran jako su mi slične. Drugo, na isti je fazon, da li je moguće? I treće, evo prvo je, znači prvi put je rekla, evo već se nešto čulo. Znači čuješ zvuke, dosta. Sad ću da se to, evo isto 4 minuta. Jel moguće, šta je ovo dvojka, majke? Samo druga soba, drugi ambijent, sve isto. Drži ovako sveću. Bloody. U pičku materinu, prejebem ti, to skažem teglu, kako zove, ogledalo. Nemoj! To ti je upozorenje drugo, koje si videla, ako nisi ono čula. Znači, nemoj. Nije u redu. Eto, to objavi, eto ti pregledi. Nemoj da si igraš sa životom. Jel dosta? Ja znam što ljudima ovo zanimljivo da rade, ali... Nemoj više. Guys, I really got scared for a second. I thought Bloody Mary is here, but it turns out that my mirror got loose. You see this knob? Jako, prvo što... Šta je ovo? A, to je ona... Prvo što je jako loše engleski, drugo što slabo čujem, slabi su ti zvukovi, glasniji su ovi drugi. I kako se zove... Jer ona rekla upravo da se, znači, uplašila se na sekundu, to sam čuo. I onda je rekla da ipak ona nije tu, nego da je ovo staklo ogledalo kao palo ili šta je već rekla, znači jako slabo čuje, ali je moguće da je to rekla? A ne, moj brate, ne, a što to? Okay, here we go. A to je posljednji put. Bloody Mary. Bloody
Mary. Zašto to radiš? Možeš da staneš sada? Love. Pa hoćeš ti kad stati? S tim se ne treba igrati, a ona se igra. Baš zanimljivo. Znači ljudi, nemojte raditi ni ovakve stvari, niti bilo kakve druge nemoralne stvari zbog pregleda, znači samo to radi, to je to. Nemojte biti ova koza ovdje što ne zna ni šta radi. Znači u stvari zna šta radi, sebe stavlja u samo smrti, to je to. A sad ti je kasno, dušo moja. Evo da radi telefon. Pa šta ga... Come on, what's wrong? Why is it not working? Cep, udari. Odbi telefon i udari ga, ajde. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Toliko ona puta rekla, 1, 2, 3, ne, ona je rekla prvo 2 i ovo 3 reći 5 ukupno, mislim da je rekla. Ako se ne varam. Au, brate. Jer ti sad zanimljivo. Izvini se i ti, jao. A kakvo je ovo Bloody Mary? Nije mi strašno uopšte. Mislim s te strane. Ajde na ogledalo će biti sad. Vidi. Mislite se sebi vidi. Gospođo. Kaži A, B, C. Hoćeš ti samo... Ako opet kaže, onda si stvarno jako je Adrian 8, mislim i ovako si. Ali, ti možda daje... Daje ti šansu... I ti sad vidiš toliko ti... Jao, ne... Zdravo! Kako ste? Jebem ti zvukom! Izvini se! Izvini se! Šta je ovo šunce ti je? Serbian Dancing Lady, šta? Ne bi da gledam to sad, ima sad zanimljivih filmova i ovo Don't Pick the Phone, ni to mislim smo gledali ako se dobro sjećam, malo 9 minuta, ali ne znam šta da kaže, znači sada ovo se smanjuje ocena definitivno, ja sad vidim i kako izgleda. Na isti je princip, samo ono ogledalo kad je palo to je drugačije, ali opet. Ako je pa ide 9 je bila ona, ali opet ovo nije Bloody Mary, tako da ako je ona bila 9 ne možemo sad mijenjati. Jebi ga, ovo je 6, zato što se ponavlja, zato što je vidiš mislim kako izgleda, to ne strašno ništa, tako da, ne znam, eto 6, ne znam. Vi pišite dole u komentarima od ova 3 filma koja vam je ocena, budite vi žiri malo. I to je to, vidimo sljedne klipova, gotov je. Završavamo s ovim klipom, to je to, lajkujte, subscribeujte, komentarišite, šerujte ovaj video, šerujte kanal, naravno, ko može, bio bi vam već to zahvalan. I to je to, zapratite me Instagramu, evo Instagram ovdje sam dao _official. I ljudi u opisu ovog klipa ćete imati link do Discord servera, tako da i tamo zapratite, ne uvedemo bar ne za sada. I to je to, šta skoro za kraj, budite mi dobri, uživajte i vidite klipo i lebo. Ćao. Da li je spooky ili nije, procenite sami. Pišite u komentarima.